sigurno dobar protivnik i dosta neugodan. Imaju, da kažem, onako promenljivo pozitivne rezultate. I ponavljamo se iz nedelje nedelju, ali sigurno još jedna teška utakmica. Pričali smo, liga je dosta izjednačena, detalji odlučuju pobednika svake utakmice. Međutim, mi smo u nekoj uzlaznoj putanji, beležimo dobre rezultate i iz nedelje u nedelju se dižemo na tabeli. I najbitnija stvar da ne treba da se zadovoljimo time što smo postigli do sada, nego trebamo da gledamo utakmicu koja je pred nama i mislim da dosta stvari će zavisiti od nas samih. Kako uđemo u meč, kako budemo izgledali tokom svih 90 minuta sa što manje oscilacija, tako da ako sve to bude onako kako mi očekujemo u slačionici, onda sam optimista što se tiče sledeće utakmice. Nemamo kažnjenih igrača. Nemanja Milošević je lakše povređen. Najverovatnije nećemo moći da računamo na njega ovu utakmicu. Ostali i dalje imamo par robitih igrača, vraćamo ih u trenažni proces, tako da i utakmica ta poslednja u Kruševcu donela je određene povrede koje nisu za glavobolju, ali mislim da ćemo osim Nemanje Miloševića računati u nedelju na sve ostale igrače. Od kad nema publike na utakmicama, mislim da prednost domaćeg terena, ne mogu da kažem da ne postoji, ali skoro da ne postoji, jer je publika ta koja je donosila dosta prevagu. Mislim da, kad smo već pomenuli to, nama naročito nedostaje, znamo kakva je pirotska publika, tako da s te strane nam fali kad igramo na domaćem terenu. Ja sam već jednom rekao, bodovi su neophodni na domaćem i na gostujućem terenu, tako da nekad je bitno ne izgubiti utakmicu, a sigurno da je bitno svaku utakmicu ići na pobedu. Tako da u tom pravcu razmišljam ja, u tom pravcu sve više razmišljaju igrači i konstantno ponavljamo tu stvar, tako da očekujem da svaku utakmicu izađemo sa takvim ciljem.